Jedno lepo beogradsko jutro proveli smo u Beogradskom dramskom pozorištu. Simbol Beograda i Beograđana, dobrih naslova i dobrih glumaca. Milorad Miki Damjanović dočekuje nas kao pravi domaćin. Dobrodošli u Beogradsko dramsko pozorište, u garderobu 65. Ovo je moja garderoba, ovde se ja spremam za svaku predstavu. Ovde se ja nerviram kad mi ne idu uloge, ovde slavim kad mi idu uloge. I nekako ovo jeste, vrlo često sam i sam u ovoj garderobi, i nekako ovo jeste prostor koji me prvo dočeka kad dođem u pozorište. Ovde svoju energiju volim da fokusiram i da se spremim za probu ili za predstavu. Ovo jeste i prostor koji trpi i lošu energiju, pošto ni glumci baš nisu uvek u pozitivi, u dobroj energiji. Posebno kad radite po 7-8 sati dnevno, ste na sceni, što se, na primjer, sad dešava u pripremama predstave Zojkin stan, onda ne možete u jednom trenutku ni da sedite u bifeu više, jer vam počinje da vam smete i gužva i galama, i ne možete ni da pijete 17. kafu tokom dana. I onda dođemo ovde i obično je tišina i mir, i onda imam tih 15 minuta za sebe ovde u ovoj garderobi i onda mogu dalje. Ja nisam čovjek koji mistifikuje glumu kao poziv, ali ima to nešto što su rituali, što nije kao... što daje zapravo mom pozivu neku drugu dimenziju, da nije baš kao svaki drugi posao. Jer su emocije konstantno, nikad niste ravni. Uvek je u ekstremu emocija, ili u onom pozitivnom ili u onom negativnom. I onda morate da imate neki prostor, neku svoju tačku gde jednostavno morate da se fokusirate, da se saberete. To jeste, ovo je jedno od tih mesta. Profesija glumca mnogim ljudima je velika mistifikacija. Idealizuju je, a zapravo neretko je ovaj poziv teži od mnogih drugih. Emocije tanane, želje velike, izazovi još veći, konkurencija vrlo prisutna, sukobi mišljenja, izrazite sujete i zavidnost česti. Ja baš nisam bio taj koji je dočekan sa vetrom u leđa, nego sam morao da se borim i da se dokazujem godinama da vredim i da sam talentovan i da sam radan. E onda ja sad kad prepoznam neke mlade ljude koji dođu tako uplašeni ili ovde ili bilo gde u neki drugi projekat gde ja radim, ja pokušavam da im zapravo nekako da preskoče ono što sam ja morao da prođem. To mi je negde misija, da ne moraju da se susretnu sa sujetama, da ne moraju da se susretnu sa podmetanjem noge, da ne moraju. To je u svakom poslu tako, nije to samo u ovom poslu. Ali eto, to je ono što nastojim i trudim se da nekim mladim kolegama pomognem kad tek dođu sa akademije. A to da li sam eksplozivan ili prilagodljiv, jesam prilagodljiv, jesam jako tolerantan, generalno čini mi se čovek, a ne glumac. Mada vidim kako prolaze godine da mi je fitilj sve kraći i kraći. Valjda i naučiš nekako da nekad neke stvari više ne guraš u sebe, nego da moraš da ih puštaš napolje. I ja sam počeo da prosto govorim šta mislim i onda mi je tako lakše. Stalno sam imao neki obzir. Nemoj ovo da kažeš, nemoj ovo da kažeš. Pomislit će neko ovo, neko će te pogrešno razumeti. Sada više ne. Zato što ni iz jednog drugog razloga, osim iz toga što sam u jednom trenutku svog života shvatio da ti visoki pragovi tolerancije zapravo mogu da te koštaju tvog mira i tvog, kako kažem, duševnog zdravlja. I onda sam rešio da prosto govorim sve što mislim, pa kome se sviđa, sviđa, kome se ne sviđa, ne sviđa. To je nešto što sam kod sebe namerno i svesno promenio. Neke stvari i prostori u pozorištima ipak se ne menjaju. Pozorišni bife deo je ove magije, energije koja je stvorila mnoge priče, knjige, ljubavi, prijateljstva, predstave, svađe, pomirenja. Prvo, ja kad dođem u pozorište, prvo dođem u bife da popijem kafu, onda se penjem ovde u garderobu da se obučem i našminkam. E, pa onda idem ponovo u bife. Onda idem ponovo u bife i sad vas prvo vodim u bife. Da vam pokažem gde prosto se sad ide jedna druga vrsta koncentracije, gde ide razmena energije sa kolegama, jer ne možete da izađete na scenu sa nekim, posebno ako vam je taj neko direktan partner, da se sretnete prvi put na sceni.
to ne funkcioniše i to nikad nije dobro. I onda se zapravo svako iz svoje garderobe dođe u bife da popije kafu ili već šta. Šta ko hoće. Ne piju svi alkohol. Ne piju svi alkohol, jeste, ima nas i fini. Idemo sad u bife, a onda ćemo na kraju na scenu i tako to ide tim redom kad dođemo u pozorište. Idemo. Ovde je jedna uvek kreativna atmosfera. Dešava se ovde naravno i da se ljudi posveđaju i da se nerviraju što nisu na sceni uradili ovo ili ono, da sve prosto ova mala prostorija trpi sve to. Neke predstave su čak ovde i napravljene, kako ja kažem. Upravo to što se desi da neke stvari ne funkcionišu na sceni, pa onda sedneš sa kolegom ili sa rediteljem ili sa dobronamernim kolegom iz pozorišta koji nije glumac, pa ti kaže, nemoj ovo ovako ili uradi ovo ovako. Ovde su se nekako neke predstave i napravile da budu dobre. Bilo je u ovom bifeu i ružnih stvari, bilo je i svađa, bilo je i nekih i ljutnji, i depresija i tako dalje. Ali kad pomislim na ovu prostoriju, uvek mi je prvo predznak plus. Zato što je nekako, ovde sam svoj na svome, ovde volim, ovde, ne prijavim mi, na primjer, drugi bife i drugih pozorišta, ne volim da odlazim u bifea drugih pozorišta, posebno nekad da bi otišao da popijem kafu. Kolegi su tu, pripremaju se za generalnu probu. Scena ih vuče, odgovornost često pritiska, ali se uvek rado šale i opuštaju jedne druge pre izlaska pred publiku. Ovo je sala gde ja svake večeri dajem sebe i čini mi se da prelazim ovu rampu zamišljenu između nas i publike i volim ovaj prostor. Volim ja i kad sam bio na akademiji, ja sam imao želju da budem glumac baš ovog pozorišta. Da, i to mi se ispunilo. Tremu uvek imaš iz onog osjećaja neke odgovornosti, to je već floskula, ali jeste to kao da iz ulogi u ulogu ponudiš nešto novo i da budeš drugačiji, da budeš bolji i da te prethodna uloga zapravo nauči nečemu što možda iskoristiš u ovoj, pa onda trema je zapravo taj osjećaj nekog ono uzbuđenja koje ja volim i čini mi se da kad nemam tremu da ni nemam taj osjećaj da je premijera. Tako da već kad dobijem tu neku vrstu uzbuđenja, znam da je premijera blizu i to kad se na premijeri spusti zavesa i čujemo žamor te publike premijerne, koja nije baš uvek laka, onda imam tremu, a posle više ne. Posle imam uzbuđenje šta novo da uradim, šta da popravim, šta da dam novo partneru, kako da ga iznenadim na sceni. Verujem u emociju i to je jedino što mene uzbuđuje u pozorištu. Ne jedino, to je ono što ja volim kao gledalac da kad sedim u sali doživim. Da, čini mi se da se ponekad odričemo emocije i postajemo namerno, kako kažem, skrajnuti, odnosno sami sebe distanciramo i plašimo se emocija. A ja sam i privatno, a i čini mi se kao glumac, težim ka tome da ono što osjećam i što želim da prenesem publici je zapravo emocija. Miki Damjanović posebno je ponosan i na festival Dani Danila Lazovića, koji se održava u Priboju, u gradu iz kog potiče. Kreativni je direktor i ove godine. A trenutno je jako ispunjen i zadovoljen ostvarenom ulogom u predstavi Ovde piše naslov drame o Anti, koju igra u Dorćov placu. Na samom kraju našeg druženja otkriva nam svoju misiju i želju u okolnostima u kojima se danas nalaze pozorište i kultura. Naći svoj mir. Ja sam našao u ovoj kući svoj mir. Ja nemam, ja sam jedan od glumaca koji ne juri da sad mora da igra svuda, da mora da snima, da mora da... Ne, ja sam ovde našao svoj mir, ovde napredujem, ovde mi je lepo, trudim se da ovu kuću promovišem gde god stignem. I volim ovu kuću.